Poštovanje, moje ime je Žarko Petrović, ja sam psiholog, psihoterapeut. Ako imate potrebu da zakažete termin online ili uživo, možete da me kontaktirate preko YouTube-a, sajta psihološkosavetovalište.com, preko socijalnih mreža, kako god vam odgovara. Primetio sam u zadnje vreme da tema depresije jeste nešto što se na mom kompjuteru sve češće i češće javlja kao problem kod ljudi. To ne znači da je problem češći, već se tako algoritam mi servira pa ja to primećujem. I ljudi traže rešenje za depresiju i traže način kako se nosi. Postoji veliki broj, ne veliki, nego postoji određeni broj depresija, pa imamo one iz psihotičnog spektra, imamo one iz neurotskog spektra. Moja specijalnost jesu neuroze. U okviru neuroza imamo 3 vrste depresije, blagu, umerenu i jaku, i sad zavisno od intenziteta i problema, kvaliteta problema, imamo različite metode. Psihoterapija je jedna od alatki koje mogu da se primene. Lekovi su naravno tu i lekovi su dobri i funkcionišu. I ona priča, lekovi ne rešavaju suštinski problem. Ako to kažete, vi morate sami da definišete šta je moj stvarni problem. Tako da, pre nego što izgovorite tu rečenicu, morate da znate šta je uzrok vaše depresije, pa da vidimo da je to tako ili nije, ali da ne bi komplikovali tu stvar. Danas bih hteo da porazgovaram, odnosno da spomenem jednu od behavioralnih ponašajnih tehnika koje se pokazalo i koja je u stvari okosnica i kostur cele behavioralne terapije, jeste behavioralna aktivacija. Tehnika koja će verovatno da se javi u određenoj formi u našoj novoj aplikaciji Psychotherapy Toolkit. Ako ne znate šta je, kucajte Psychotherapy Toolkit, posetite moje sajtove, imate link za aplikaciju koja sadrži KBT tehnike i svakog meseca se trudimo da dodamo 1, 2, 3, 5 novih tehnika, trenutno ima 25, a uskoro će da dođe nova kategorija socijalna anksioznost. U okviru depresivnog ovog aspekta, behavioralna ponašajna aktivacija je jedna od tehnika koja je jako bitna. Kako se izvodi? Ja ne mogu do tančina sada da vam ispričam kako se izvodi behavioralna aktivacija. Možemo da popričamo o određenim njenim aspektima, a to podrazumeva da mora da se sedne i da se napravi konkretna hijerarhija. Tako da kroz psihoterapijski proces terapeuti i klijent prolaze kroz tu hijerarhiju. Ali ono što je suština, hoću da vam ispričam dovoljno da možete sami da je izvodite, jeste da treba da podelite, znači prvo se pokrenem, taj glavni princip ove tehnike jeste prvo da se pokrenem, znači prvo menjam ponašanje, a onda očekujem posle određenog vremena promene u raspoloženju, odnosno da se depresija makne, da se pojave neki obrisi zadovoljstva i pozitivnog raspoloženja. Da bi se to desilo, svakog dana morate da se aktivirate. Kako ova tehnika prilazi ovoj aktivaciji? Tako što se deli u 2 kategorije. Prvo napišemo jednu kategoriju koja se zovu obaveze, a druga kategorija zadovoljstva. Sad nastaje problem. Kod depresije ne postoji, znači čovjek koji je depresivan ne osjeća zadovoljstvo. Znači ova kategorija će biti ispunjena stvarima koje su nekada činile zadovoljstvo, a sada kad ih radim neće da čine zadovoljstvo, ali znam da su nekada činile. Znači, time ćemo da punimo. Što znači da kad budete radili zadovoljstvo, ne očekuje se odmah da se osjećate bolje, nego se to radi da bi se pokrenuli i da bi se neke tamo mehanizmi u glavi počeli da prorađuju ponovo kako bi pokrenuli opšte raspoloženje. U metaforičkom smislu te promene male koje radite kao da se akumuliraju u mozgu, tako reći, i jednog trenutka dovode do promene raspoloženja kao efekat. Znači neće odmah, nego kasnije. Kada napravimo te 2 kategorije, pišemo jedno 10-ak od 5 do 10 obaveza dnevnih i tu je sad ta hijerarhija, ono što se lično prolazi kroz sa klijentom, a to je zavisno od vrste depresije. Terapeut i klijent prave spisak onih stvari koje su sa njega stvarno obaveze i šta je ono što on može da izvede na svakodnevnom nivou.
i onda postignuće. I onda se kombinuju, recimo, dve obaveze i recimo za umerenu ili tešku depresiju idemo recimo da se skine čovek iz pižame da pređe u dnevnu garderobu i recimo da namesti krevet, to budu obaveze zato što se radi o teškoj depresiji gde ljudi mogu i po 3 dana da budu u krevetu. Ili da se jednom nedeljno istuširaju, bude jedna od obaveza. I onda se napravi taj plan i jasno se definiše kada se radi, u koje vreme i tako dalje. I radimo zadovoljstva, mala mikrozadovoljstva koja tog trenutka ništa neće da znače, ali se akumuliraju i taj efekat kroz određeno vreme može da dovede do stvarnog rezultata. U tom kontekstu, znači taj raspored zahteva da je neki određeni angažman. Gleda se da te obaveze i zadovoljstva budu mikro, odnosno za umerene i teške depresije pričamo od 3 do 5 minuta obaveze, možda 15 minuta koje je tuširanje, ili da se izađe na terasu i popije kafa, i do tih bazičnih stvari. Iako zvuči naivno, zapravo kad čovjek ima depresiju tog obima, to su stvarno ogromni momenti i ne radi se da bi čovjek tog trenutka se osjećao bolje, radi se da bi se na duge staze izlečio. I ono na duge staze daje rezultate, a na dnevnom nivou nećete ništa osim da osjećate teskobu i težinu. Znači, bit će vam teško da radite te stvari. Tako da, ako ste sposobni sami da isprogramirate sebi dnevne obaveze i zadovoljstva i taj balans, i to je ono gde terapeut uskače zapravo, da se napravi jedna određena mera koja pomera napred, istovremeno nije preteško da bi čovjek posle 1 ili 2 dana odustao. To vam je bihiralna aktivacija ukratko, o tome imate tonu isto materijala, podrazumeva se da se vodi zapravo jedan dnevnik aktivnosti i bez tog dnevnika je poprilično besmisleno pokušavati, znači mora da se baci na papir, tako da je obaveza i pisati te stvari u najkraćim mogućim crtama, možda bude na nivou pluseva i minuseva, da li sam uradio, nisam uradio, i na onda sedmičnom nivou se radi rekapitulacija da se vidi gde, šta je urađeno, šta nije, šta je moglo bolje i tako dalje. Ovaj sistem je toliko ozbiljan i toliko efektivan da zapravo to okosnica bihiralne terapije i prvi ti stvarni enormni uspesi bihiralno-kognitivne terapije u svom pristupu i onda su se kasnije na te svoje uspehe pozivali jer stvarno deluje. Posle bihiralne aktivacije nastaju još neke ti kao sistemi, metodi koji nisu sad inovativni, ali ih terapija prišila sebi i kasnije svi naredni metodi, znači naredne tehnike 2, 3, 5, 10 koje su pojavile su imale super smisla kao ova, da bi se kasnije posle 50 i 70 godina pojavile nove neke tehnike koje pokušavaju da reše nove probleme, ali ni fragment uspeha kao ovo. Naprimer, pojava metakognitivnih tehnika koje jednostavno ne funkcionišu. Sve što je vezano za izlaganje, ekspoziciju i direktno sukobljavanje klijenta sa svojim strahom ima enormnog efekta, dok sve ove kognitivne tehnike imaju, tipa kognitivna restrukturacija ima efekta, kognitivne distorzije onako, ne leže svima, a onda što se komplikuje sve više i više, to sve manje i manje efektivno. Znači, ovo je proverena stvar koja već više decenija niže ogromne uspehe i bilo kojom terapijom da se bavite, i dubinskom, i analitičkom, i jungijanskom, geštalt, bilo koje. Ako smatrate da je aktivacija glupost, preispitajte svoj stav. Ja se bavim jungijanskom terapijom, znači to je nešto što je meni, mojoj duši blisko. Istovremeno sam licenciran i završio bihiralno-kognitivno, bavim se bihiralno-kognitivnom terapijom i ovo bez aktivacije, bez bihiralne komponente, početak sam, nema ništa da se radi. Posle može da se ulazi u dublje koncepte i šta sve već, na primjer, pravac kojim se ja bavim radi, tipa i analiza snova i sve. To je tamo negde daleko, prvo ovo. Ako vam se dopao ovaj video, molim vas lajkujte, šerujte. Ja vas molim da skinete aplikaciju, mnogo nam znači i mnogo smo truda uložili da bi ona zaživala, pa nam je treba vaša podrška da ona opstane na tržištu. Pozdrav!